dobrodošli na naš kanal. Danas ću vam na nagovor svoje dece praviti plazma kolač sa nutellom. Nadam se da će vam se dopasti. Uživajte! Prvo ćemo naravno umutiti, kako se kažu, mokre sastojke, pa onda suve dodajemo kasnije. Doduše šećer spada u suve, ali se on muti sa jajima. Dobijenu smesu ćemo presuti u kalup za kolače. Ovaj moj je onaj manji 20x30 i kada ga prebacimo ide u rernu na 200 stepeni pa jedno 20 minuta. Uvijek uradite onu probu s čačkalicom. Da vidite da li je gotovo. Pričam ovako zato što bradom pridržavam činiju da mi ne isklizne. Znači u rernu na 200 stepeni, jedno 20 minuta. I evo naš kolačić je gotov. Sad ćemo da sačekamo samo malo da se prohladi pa ćemo odozgo da premažemo nutellom i pospemo mlevenom plazmom. Evo kolač nam se malo prohladio. Sad ćemo da vidimo trenutak istine, ovo će da ispasti lepo. Super. I sad ćemo da premažemo odozgo nutellom. I odozgo ćemo da pospemo plazmom, mlevenom.
evo, naš kolač sa plazmom i nutelom je ispao fantastično. Mada kad smo krenuli je sve što je moglo da pođe naopako pošlo naopako. Nećemo pričati detalje, da se ne bih opet iznervirala. Tako da nadam se da ste uživali, da ćete ga praviti i javiti nam utiske. Ćao!